Evo Zorane, za tebe su ptice odvojene. Ovo vamo su mužjaci. Ovo su ti ženkice. Dva para i to je to. Pre svega ovoga pošalje Zoran meni poruku i kaže: Milane, 50 godina držim kanarince boje, uspešan sam u odgoju, želim da se vratim svojoj staroj ljubavi, ali da sve to bude legalno i da krenemo sa šteglićima. I tako je ta krenula priča između Zorana i mene. Naravno, videli smo se, odabrali smo neke ptice, razgovarali i o odgoju, i o istorijatu odgoja. Upoznali smo se malo sa tom dokumentacijom, zakonima, propisima, veoma detaljne razgovore smo vodili, što me izuzetno raduje, pogotovo ta činjenica da čak i ljudi koji su višegodišnji i dugogodišnji odgajivači tih kanarinaca i drugih ptica, kad reše ozbiljno da se bave odgojem faune Evrope, onda se pre svega informišu i izaberu taj put koji oni misle da je pravilno. Što je po meni pohvalno. Jedan lep dan koji smo proveli sa Zoranom Nikolićem, pozdrav svim odgajivačima.